Evo, krenuli smo u vožnju, junior, posle oporavka pomenog prsta. Mada nije još dobili terapije, ali je već krenuo u vožnju. Serem za kameru, kako si poranio. Slomio sam blato. Ko? Ja. Kad? Sad. Kako? Kad sam ga parkirao. Parkirao, sklonim se i čujem krci motor na podu i kurac. Hvala! Matorac hoće da vozi, a ne zna i da parkira motor. Ovo je, ko je ovo vario? Ko ti je ovo radio? Ja Lemilicom. Ti Lemilicom? Ovo je katastrofa. Promašio se. Čekaj, to mora ovako. Evo, već upalio. Evo, pošto Old Johnny Matori krši stalno nešto na motoru, tu su Marko Lukić i Crazy da spašavaju situaciju. Johnny je glavni majstor, a ja sam samo šegrt, da se zna. Da, ti si šegrt, a ova je DRMR, FR, GR, Crazy. I eto kako se prstom krpa plastika, da samo znate. da mi dlaki Johnny. Imate ovu puhalicu, imate elektrodice, precizne ruke, kao da vari autogeno, slično. I tamo je mašina koja sve to, mozak mašine koja sve to radi. U stvari mozak mašine, ovaj dečko koji je sad mrtav ozbiljan, neće se ni nasmeje jer ozbiljno radi. A Lukić danas ne ide u vožnju bojkotu. Ja jako posvećeno radim ovaj posao, ljudi, verujte mi. Ali ne ide u vožnju danas. Baš sam skoncentrisan, ne idem, boletan sam. Sir, drop your weapon, put your hands on your head, and get down on the ground. Mladenovac. Ovo dvojica? Aha, ja i sin. To je sin. Da, da. Radi. Šta te pita? Hard enduro. Baš hard. Baš hard. Hard shit. Spao lanac! Jel pao lanac? Da. Čekaj, ne možeš sam. Pao mu lanac. I sad mi moramo namestimo taj lanac u ovoj vukojebini. Nema dalje. Ima dalje, ali ne može, popadalo drveće tamo. Pa to, nema dalje znači. Crazy? Treba ga gurnemo nazad. Ja sam ga nabacio, samo mora da preskoči. A mora da izbaciti brzinu. Jaba plačim u dobu sam. Aj, 3, 4, sad. Je lego? Dobro, a gdje će ga okreneš? Mora ga vučemo još nazad, pa tu da se okreneš barem. Se nabatio? Jesmo. Nego mora ga vučemo nazad još. On ne može se okrenuti tu. Kako to nije taj put, ma? Ne.
Čizme ti svakom treba, Johnny. Johnny, Yes. hoćeš još nazad ili ćeš ga tu? Ono pivo trn, ovo ono. Jeo, ja i to. Ili ćeš od? A? Ili ćeš od? Daj da ga izvučem, ja zadnji kraj ću ga vučem, a ti vučem. Ček. Ajde. Ček. Sad je stao. Sada ga zabaci, sić. Ja ga zabacim ovako. Hoćeš zadnji ili prednji kraj? Zadnji. Ček. Ajde. Ej, dobro je. Znaš šta uradi? Prednji mu zavrni. Samo ću ja stisnuti kočnicu, on mora preći sa druge strane. Da me ne prevrneš. Ajde. Hvatio za nešto. Dobro. Nije uhvatio, brate. Ali upao tu sad. Nego između... Nije do kurca, mora ga se još zabaci. Još da ga zabacim. Pa mora. Još jedan. Staj. Baš. Dobro ti, a šta ću ja? 1 hour later. Idemo da nađemo drugi put. Dobre. Bravo! Au, brat. Bravo. Htjeli smo hard. Evo ga.
Umorila mi se šaka ovo. Dobrodošao junior u hard. Imaš terapiju sad za šakom. Baš mi se umori. Jel te boli ili baš umor? Umor. Pa boli od umora. Jeben. Dok se krećeš dobro je, kad staneš, jebi se.